Ano raša se igra s kravom. Driftuje. To se zaleče jebote. Pozdrav i dobrodošli u novi klip na kanalu The Mungos. Idemo, nastavljamo sa novim kontentom. Počeli smo da radimo žestoko. Evo, renderuje se drugi klip od sinoć. Jedan sam već izbacio, ovo ide sutra. Moram ovo malo da skinem s mašinicu, čekaj. Gledaj tako, brale. Da bude svude jednako. Evo ga, to je taj nov komp. Bio je inače stari pre neko sranje, ono, e sad pogledajte kako on to savladava, kako renderuje, brale. Ide gas na maks. Evo nas, idemo kod kengura da vidimo šta on radi. Nisam bio od juče, ne znam ni da li je kući uopšte, ajde. Evo, stigao sam kod buđavka. Zaključaj se, jebote. Di si, Keru? Ej, mali. Šta kažeš za klip, ajde nešto reci. Može sub, može lajk, obavezno. Ne znam da si vidio, oho. Evo ovako je. Pa nije ovaj tu. Čim ne reaguje. Što stalo drvo? Ej! Kengure! Kengure! Nema ništa od ovog, brate, ovaj nije kući. Kući je pička. Je, pičko, kući si, a ne otvaraš. Ne odazivaš se, je. Ne zatvori, brat, o tamo, ono. Evo, pozdravio te onaj Peugeot. Ujte. Šta? Kako ide, pozdravio te Peugeot. Pa ti treba pitaš koji? Onaj što te, koji? Koji Peugeot? Onaj što te... Pa ajde pitaj. Onaj te jebo što si bežo. Ne. Kako ide? Pozdrav te Peugeot. Pozdrav te Peugeot. Pa ja tebi treba kažem to. A ne, ja tebi ću sad. Pa šta ti meni da zajebeš? Koji, onaj što te jebo kad si bežo? Ne, što te jebo dok si bežo. Aha. Au jebo. U letu? Pa u svetu. Pa diš ti jebo, te tražio te i tražio te i učer te tražio da voziš kjeru. Pa znam, pisao mi. Pa? Pa nisam bio kući. Pa di si bio jebo? Na kurcu. Na kurcu, tri dana si na kurcu. Znači tamo si se sakrio u drugu sobu. Šta si radio tamo? Šlepo sam. Si ga šlepo, verglo si, verglo si. Radio sam bre. Šta sere, šta si ti radio? Evo ti ljevi dinar. Daj. Ajde. Znam, to su oni kurci. On nije kurac, kaže. Plastični. Ne, prave pare, bogat. Kurac, prave. Daj da kupimo nešto. Kupi se vam. Jo. A? Je, kako se kaže auto u drugom smislu, na V počinje ime. Auto u drugom smislu. Pa auto, neki kamion, nešto. Vozilo. Na kurcu ti pozivu. Znam to, ja znam to puno. Ja sam rekao, znam. Šta kaže, znam to. Pa znam, na kurcu ti pozivu. Pa i tebi. Taj tebi. Što u meni? Si cepo drva? A? Si cepo drva? Ima na cepo. Pa što lažeš bre jeb? Ne. Okreći si dan. Negli smo ovaj šule sad sa onim Francuzom smo stegli. Meda sam konce malo sam uvio na tebi. Da, da se ne ukrene. Da. Ujebat. Ali da nekako će to da traje. To mora da da naprušneš. To kad lupam drva i doma ideš da na brzinu da mi zavališ. Samo da daj... Daj da probam sikiru. Radi sikira ko luda. Gde da vidimo kako radi. Evo ti sikira, da. Mi smo je stegli. Ali sam konce nabio tu. To mi poklanjaš sad, hvala. Da, ja ti poklanjam. Idi lupaj drvo. Čekaj da probam da lupam ovo. Ne, gdje to je odreš mi pukne veranda. Probaj sad, nema se odbijaviš. Da udarim u blok da vidim da li će ga polomi. Veliko drvo, ne da malo. Pa kako snimam sa pola ruke? Kako da snimam sa kurcom? Ajde. Odi ovamo. Pozdrav za sve.
ide sekira, ide gas. Šta kažeš za ovu sekiru, ti si, si je koristio ovih dana? Da, da. A šta je ovo, ovo nije bilo... Sekira zakon. Ujebote kurac. Ode napolje. Jel se ubija sad? Da. A? Jel se okreće? Lupa, lupa, više mora lupaš. Gle, sve drvo napolje. Ti ne mene nosiš drvo, sve napolje bacaš drvo. Treba staviš kofu da upadne u kofu. Kad... Pa da. E to, idu kurac. Stani. Neće, krivo je. Jo, beži ide rog. Pa ne mogu to da izlupaš nikad. To ne može. Ne može, taj mi je dugačko, im teško se lupa. Moje glupi, veti tamo za zid. Di dugačko, sad pravim se. Daj ne seri, bre. Nemoj, dugačko je. Pa da ga pravim sitnije. Mani će da ga... Ovako, polomi svaka večas. Gla jebo. Pa seći na pola, možeš preći po lutke, čeć. Po lutke. A daj, no, baš se tamo, nemoj da... To treba se poseće, bre. Uništio si mi drvo. Evo ti cepki. Jo. Dužine, brale. To dva špore, to da spojiš da ubaciš. E, brale, dužinske. Mu tu da bateš, bateš tamo. Ne. Bateš tamo na zide, se poseći to posle. Zide, zide. Pa tamo da posećeš ule. Ne, skroz tamo, pa ko će da ide tamo posle? Tu ono da zbog blizu. Udarim ovo. Ajde, ajde, nek filozofire. Ajde, šta hoćeš? Ti budi snimak. Jebalo me. Ha, sam seska ti! Ha, zmaj tulja! Jo, sam ne. Po... A, znao sam, znao sam. Kupa ti bulja! Moj te žulja. A si se jebao, gledaj se mi ne štuje godine. A, ujebao, gdje da stavim zoom jedan ovako. U, gledaj šta je. Pići na oko. Može se, pa sam se sikirom brio je. Moj te roko. Si se brio sam sikirom. O, daj da te ošiš. A? Daj da te ošiš. Ej, da kada šiša ću jebao. Pa evo sad. Ono mašinicu. Če se šiša sad? Ali... Da se vidi ko kurac. Jevo te pa. Jeli, a nisi dao intervju bre od kad si kupio za ploču? Pa šta da dam je to? Pa jel to puni kako radi to? Pa puni, do nekle puni, treba još jedna ploča još. Još jedna? Još jedna. Evo žice, gledaj šta je, elektrovojvodina. Kad bi mogao, još jedna ploča. Tako. Sad pa ja sad na stand da snimam, a ti... Ne, to je sad nosiš kumulator. Ne nosim, ja ne mogu ni stepenice. Što ne nosiš? Stepenice, ja ću nosim na ravno, baš? Ma, di si ti lud? Ide samo spusti dole. A, ideš mi kurat, ajde. Ajde. Gle, pada kiš. Ajde. Pa ti sad nosi. Ne, ne, do dole ga spusti, da mi, daj mi ruke. Aj, siđi dole. Gle, pada kiša. Daj ovam. Pada kiša, pa se stiša. Moj te šiša. Izvolite. I sad ono, a? Gledaj koja tehnika, nas dvoje nosimo jedan kumulator. Dva, braća. Aj ti koji, gete? E, pa to je tvoj posao sad. Moj posao? Da. Opa, radi gete, da ćete. Opa! Gledaj pumpu gdje mete na rok. Pa da pumpam gumu. Pa gdje ti da mete? Meti tamo u kraj, gledaj ima mesta. Gle. Gle u kraj kad gle i brne. Pa šta mi čačkaš to? Pa to meteš ovde, gle. Izveš mi... Na meni da meteš tu puno. I što si to uradio sad? Gle, zatvoriš. Prva pomoć. Ba. Si zatvorio dobro. Gle, gle. Aj sad stoj na kišu. Ja ću stanem ovde, a ti stoj tu. A pa ja ću podvira. Ovo je my home. Čekaj da prebacim ovaj akumulator u sam. Ovo je my home. Pa izađi napolje. Ovo zabravi, ovdje imam da uživam, gledaj šta je. Imam i svetlo, idi, luksus, gledaj šta je. Pa šta da ti si otišao, ja sam ostao. E, ja izađem kroz prozor, ej. Ovo ga je, evo ti. Ne, da je bilo sobu tamo, je. Ne, što pa palim akumulator, nemoj taj to ne obrede. Nisam akumulator, nego svetlo. A? Šta svetlo? Pa sam upalio. Sjeti, ne valja ovo. Uda ga štadiš ovo. Šta? Šta snimaš tako glupo? Pa da te vidim. Ti si predložio da snima. A sad je mrak, mora prekinu. Lagano stotku za 3 sekunde, ej. Prvo. Dobro, nije baš prvo, ja moram kočim je, venti kola.
To je to za ovaj snimak, ovdje bi završio ovaj vlog. Ide uskoro content. Za sad snimam ovako neke shit vlogove, ono. Ali jebi ga, bit će bolje. To je bilo to, mi se vidimo u sljedećem snimku, a do tada veliki pozdrav.